Kaži, kaži čekaj kako je bilo. Lepo. Zašto je bilo lepo? Zato što sam bila na brzaci, spustala sam se. Jesu bili mnogo brzi? Da. Tata... Ali ja se ne plašim. Ne plašiš se, umeš da plivaš? Da. A imala si šta na sebi onako, što si nosila? Jesi imala gumu ili? Pusu. Prsluk si imala. Jel ti pomagao tata malo? Da. Tata je veslao. Tata je veslao i ja. Evo ga prsluk. Da vidimo. I to je dusak. To je znači prsluk. A to je dusak. Jel ti bilo hladno? Ne. Uživala si? Da. Bre, kako se zoveš? Lena. Sjajno, Lena. A tata šta kaže? Kaže da je bilo fenomenalno, odlična organizacija i doći ćemo sljedeće godine, naravno, opet. Vreme vas je poslužilo. A imam 5 godina. Bravo, Lena. Tata isto zadovoljan. Raftingom. Dolazimo sljedeće godine opet. Da. I poseban užitak što je ćerica bila pored vas. Tako je. Posebno zbog nje.